Mariachi, mate. Bon, on y va. Chaud de... Je t'aime. C'è 1500 mora uplatim na karticu. To je 1400. Dobimo 12 evra i onda kupimo ono od 10 dolara. I da uzmem marno. Šta sad moram i da kupujem marno? Ne. Što bi kupio armu? Zato što ću da igram. Ja pitam Petru, brate. A, ne znam što bi on kupio armu. Komu se ne igra i to ne znam što bi on kupio armu. Do duši ne čujem ga tako da. Samo ga ti čuješ, ja ne razumem. Možda maslušajce bi... Najveći podanse. Ču varim. U Arije ste slušali. Gdje ne mogu da čujem i sve tu dati. Ti se loadovalo, Milane? Nije. Jel nije ili šamaraš face? Da. Šta ti lakše tu izabeš? Čemo te kada potrebiti? A nećemo nigdje, nije mi se loadovalo. Če mi se loado, ja se ću s tim. Čekamo. Onda idemo u Lacobre Vio. Cobre, kako? Cobre Vio. Cobre Vio, Lacobre Vio. Farmamo kilove tamo. Pa mislim da će da se proče svi živi... Ne, neće. Moram da udarim selfie sa drugarima. Možemo imam pozo. Pozo? Ja imam kovrđu. Evo ga, lol. Taman. Taman. Na koju zgradu? Jel padaju gdje drugari? Ja ih ne vidim. Ne vidim ni ja. Vidim. Ne, to je AFK. Na koju zgradu, brate? Nisu. Judging by the look of the buildings, I suspect mass and loot. Škola. Ima jedan, levo jedan kobac, pravo jedan kobac. Da, jedan je ispod mene. Znači, jedan je ovdje gdje sam ja. O, laga. Brate? Ispod mene je, jedan. Vidite gdje sam. Vidim. Dobro, zapamti se, to što ja bežim odavde. Ali našu pušku? Nije, istrčao van. Lagu je i on. Pogubljen. Dobro, da pobegnemo njega tamo. Spunem. O! Ništa toga? Jeli ja? Gde si ti bio, Milan? O, ti samo uništa. Gledali sam pao vamo i rekao da nekako flankom tu što te kampovalo, ali neko mi flankovo, ne znam ni ja. Ja pobegu od njega. Uff, još laga, ja ne razumijem ovo. Jeli vama laguje još? Jeli? Znači nije do strina. Nije li to put. O, neko krešo na Windows, taj kalaš. To je mišao da je krešo. Krešo se mi ne nalazi ništa. Prazne kuće. Još ja razumeš pričam o masan loot. Ajde, izađemo. Neće svetimo, brata. Ja nemam se čim da ga svetim. Oooo. Kako nisam pao zgrata, brate? Kakvi su obazi. Zapravo ovdje ima masan loot. Što ne bi? Ovaj lag. O. E sad mi nije lag ovo. Imam sve što mi je potrebno da osvetim Milana. Auto šotka.
Level 3 helmet, plebicu i rad oca shift. Otrati od shotka. Dibri, ti znaš šta meni treba. Okej. Okay. Samo da ih vidim. O, vidim. Tamo još, gde je Milan mrtav bio. 170 preko put ulice. Gde? 170 preko put ulice. Ja imam samo shot, jel, ajde, kada ćeš da ih izrašujemo i da igramo novo. Ako vidiš gde gledam. Nemam pojma, ja idem instinktivno. Rekao si 170 preko puta ulice, ja prolazim ulicu u da, tom pravcu. Da, tamo, baš tamo gde ideš. Otpala. Vidim ga. Gde? School. U školskom ide ka tebi. Otišao dublje u školsko, u toj između vas je ta školska zgrada. Evo ga, blizu tebe. Ne, to si... Čujem ga. Čuo sam ga, ne znam. Eno ga, prilazi. Front, straight ahead. U školsko, ali sve... Da, ali... Si ga... Da, pa ga... Oooo! Dao sam mu head. Gde je drugi? Puca na mene i laguje. Jel to puca na tebe? A, sleđa vam! Tako se ja. Fuck, pobegla. Nikola, evo ga ispred tebe, Nikola, puci u njega! Vidio sam, brate, ali hoću da ovom uništim. Ok, vidio sam te. Ne otkriva se meni. Mora da uđeš ovamo. Jer ne možeš da... Okej, okay, idem, krenuo sam. Kako nisam uzao fall damage od njega? Drži da ga roknu ovdje. Gde? Pa ne znam, ne biš... Brate, opet flankuješ u veoma šire bugle ono što bi trebalo. Što ću skroz direktno s leđa da ga vidim. Ako, brate. Vidi ga. Stani tu, Petra. On je ovamo kod mene. Evo ga. On je, ne možeš ga vidiš tamo, zato što je s ove strane i kabre ga cel zid. Opa! Gde? Ne znam. Ovde je bio, s ove strane. Vidio sam ga ovamo. O, engage u nekog drugog. To je farta. U školi je, brate, 100%, šta ste, pikile, ajde idemo. O! O, neko. Neko gde tu, je? Neko sleđa. Pitam se gde je, brate. Neko mi skipa. Kao še... Pa skipa nas neko. Ubijaju me na tvoj oči gub. Prelazi ulicu. Evo ga, ide. Eno ga. Tvoja sreća. Eno ga. Ide sa shotgun, ima shotgun. Evo to. Ovo kaoš. Pa nas zid, brate. Bio mi brst. Znam. Ajde, snapi ga kaoš, snapi ga. Neće ga snapi. Ljudi, flankujte ga, on stoji tu mesto. Da, flankuj ga ti, pošto imam... Moram gledam taj flank. To nije flank, kada to je stojenje u mesto. Petra se povlači nazad. Stvarno povlači nazad? A Petra ide na pušku. Oooo! To treba odmah da radiš Petra, jebeš flajkom, da. E sad možeš da pomrem. Kako ćeš ti da ubraš Petra? Još bombu Petra. Ide nađi bombu i hukuje u kaoša u facu. Ovde imaš bombu, kod ovoga. Kod njega imaš bombu. Pa ne mora da udariš F da lutuješ, možeš T, brate. Pa što me dižaš ako će se dignemo u vazduh? Možda hoće da ide da se bijete s nekim. Hoće zajedno da padnemo. Da. Znao sam. To se ovako radi. To se ovako radi. Bravo, kao še. Probaš.
Dobro. Opa, ovo se već prodalo. Pa dobro. 0.25. Pa dobro. Vučarski nije ready. Nemoj da si usvaljen, Petro, izvini što sam tek jako. Aj bre, i onako je treba dobro. I onako treba? I onako je treba u dume, pošto počinjamo na ovom. Kezio. Brate, što ne dišeš još malo taj mikrofon? Diže se mu sa mikrofon. O! Leave. Wrong map. Šta se desilo? Da li je ovo moguće? Nisam vidio Rangel dva dana. Na svu sreću. Da li je moguće da sam vidio Rangel? Uđe nam došlo. Šta kažeš? On brate, nisam tako ne radi. Što? Ne radi. Imam. Crash. El pozolero. Pulvo blanco. Jau, kekovo me. Kako te bi kekao? Lik. Vi ste pomrli? Ne bre. A ako te kekao? Nismo ni krenuli još. Majmune si se popao prvo, ja ne. A što ti je za ono sve što se bičeo, maš ti vidio, gdje se popao cigen, ja? Skočili smo isto vreme i onda je pušovao u stranu da ja padnem, a on što padao, on to što sam ja njega pušovao pao tamo. Čemo u Hacijan del Porton? Ne, nije ti se loadoval. Jeste, jeste. O, ne šamaraš face. Znači, padamo na ulicu i kasijenda. Pa ne znam, ono sad je ozbiljen moment. Pažemo u pekado na kazino. Ili u pekado na kola pa kasijenda. Na kazino. Znači, kazino, ako vidimo kola, kasijenda. Kino bre, jebaš kasijenda. Safiri, rubini i shopping god, tih šta god. Dobro, dobro. Kazini. Gdje nema mnogo ljudi si vrubar. Neće skoči sa drugarima. Nema šanse. Nema, nema, nema. Blue balls. Ne se budu da skoču sa... Oh, van. Ovaj lik brži, bio je brži. A on ide na najdnu... Niko ne ide na kazino, mi idemo na kazino. Kalaš ide na kazino, vidi ovo, vidi ovo, vidi da... Da, jer kad sam rekao mi, uopšte iz... Da. Kalaš. Ne postoji mi, postoji samo kalaš. Jel pa još neko s nama na zgradu? Nije. Dobro, ne kažem vam, samo mi idemo. Pa da odmah... O, momče. O! O! Pucu, vidi, pucu! O! Ja bih pucao na nekog lika, skočio sa zgradu, pikio se. Momak se, o, dolag, počelo je. Počelo je. Dobro, ja imam samo šoti. I ja imam samo šoti, ali... Za dobrog playera je to dovoljno. Šta ti što, šta ti što vidi za dobrog playera?
Hoću da kažem da ja nisam dobar player. I level 2 vest na mene. Level 2 vest na tebe. On mi. Šta će mi opet na tebi? Kako furice baca večeras, brate, daj bože. Ima čovjek za šatku, uzmite na drkete šatku. Ali sam vi, brate, a sam vi rokanju, brate. Tu bi žao što nisam ja tamo sa rokom snimam. Tamo. Tamo kad uđeš levo na to. Kill. A, će bandaž, neeeee! Evo ti bandaži, ja imam first aid. Gledaj na vrat. Gledaj ti te. Svi su skočili na west tamo. Ali gdje su? Uglavnom. I naravno kod Hale, jer to je to da moj da... Kod Petra tamo se roke negdje. Im red dot ako nekome treba. Ne gleda neko i ulaze i što je otvoren. Ne, imam. Možda daš Petri, ali ne možeš pucu bez tebe. Petro? Jel tebi izbagovan skup? Ne razum. Zato što mi red dot i holo izgledaju retardirano. Samo ih scrollujem. Ti se scrolluj dole. Če ga smanjiš. Ako na to misliš. Nek otvore vrata. To možeš i sa ovim duplim. Ujebate koliko svetli. Potem ti kažem. Pusti ga ono da li... Ja ga stavim da se vidi o tačke, to je to. Smo i u centru groba, vjerovatno. Ne, nismo. Posto šo nije? Nervira mi se što šeta tačka. I što nije uvek vidljiva. Čak i na najjače. Nije ako ti šaniš... Tamo napolje, na primjer, ali... Ne, gledam, na primjer, u tačku u zid. I ona fejduje i vraća se, ide levo-desno. Okej, ne znam šta je to. Ništa se ne dešava. Svi su mrtvi. Ovo sad zatiši pred... Red dot, na primjer, skroz ga smanji. Lepše je tako. Ima je neki helm, ste vidjeli? Isto. Moram vidjeti nešto čest. I svaki put kad menjaš skop, ono se resetu. Ovo mi se ne sviđa što radili sa skopovima. Što pričaš, Biku? Zato što mi ne staje dot. Čao, ja ne razumim čao ti pričaš. Nije static. Nije static dot, nego se pomera levo desno. Če vidiš na mom streamu. Brate, ja šta, koji igrač igraš ti? Brate, igram Super Mario Heroi. Ja čekam da mi on baci stun grenade i da nas pobiju. Pošto to mora se desi, makar u jednom gameu. Evo ti što da traži. Pa da. Noš sam ja bio, zato sam ju uzao. Ja to ne uzijem inače, ali Milane, brate... Ja tu put a stop to it. Da. To stavi kalaš našto že stop iz bugova, brate. Moguće. Meni, brate, radi da tko što radio do sad. Imam ideju. Hvala, isto. Pošto je Hacienda u centru kruga. Mi smo travili da idemo tamo sa minivanom. Neko razbio prozor? To nam ništa ne znači da idemo sa tamo. Pa sad ne znači. Al kad je Kalaš bio rekao. To Milane, rašu ih. Kak je veze imao? Oni nisu tu brzo. Rašu ih Milane. Gledam mi sad... Otvori vrat.
kalaš je zatvorio. My god. Zabalo ti igra. Ne. Zato što sam ti zalupio vrata. Ne. Slam za dušu. O, vidim stun grenade preko puta ulice. Ho. Svi ko će da beeline-uje za to. Eko, Milano, ti što ti skaže? Dot mi se... Ne, šta? Evo ga opet. Pa, čim upališ miranje? I čim vidim, gledaš neko vremene sna... A, evo, vidi. Aha, ovo. O, na tvojoj glavi je miran. Na tvojoj glavi je miran. To je znak, Nikola, to je znak, dođe vam. To je znak, dobro da je pukno što. To je znak, dođe vam, dođe vam. Dođe. O. Aj, Milano, našao, gde će da mu krešu? Našao. Ovako. To ajde, možda ga pukno, dobro da možda ga pukno tu. Zatvorio sam vrata, ne možeš ga pukati. Kako se čuješ boss kad... Čuči se. Tap, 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 tap. Kao da šljapkam, bro. Molim. Neko je na nama. Pasite se od krova, to se čuje kuda je nana. Taj pucu li Petro? Ne. Iza Petre su neki. A išto jedan pucao... Petro, provaravaju vrata, to je tamo... Al taj na vrhu zgrade živi sve. Da, taj jedan se čuje kuda je na vrhu. Kazina. Okej. Pazi na vrata ovdje je kaoša. Okej. Ono odatle možda uđe. A možda uđe i... Da skoču kazina jednostavno. Ali ne čujem da udara, da tabana. Connection failed. Ne moguće da ga nisam čuo. Oooo, disconnected se grome. Ne moguće ga nisam čuo stepenice da ide. Ove stepenice su jedini način za popnuti. To je, reconnectam se. Hvala kuć. I mi čujem. Skroz mi se popravio skop, sad izgleda skroz normalno. Nije više pikselizovan. Zato što je bio mnogo ružan. Što se kaže, Petro? Petra ne priča, Petra samo igra. Rako je nešto. Vrata? Ne znam šta je rekao. Vrata neko otvorio. Smatić. A da ih prizovemo kod nas? I found something. Flaš. Čekaj, žiči. Vozilo. Mi slabo se čuje, brate, igrice. Na kvr se čuje neko. Ma to... Bomba. Za malo da me... Za malo da me staneš. Da se nisam mrdno korak, ja vidim da bi stanao. Malo su ružno napravili taj flash. Što, zato što vidiš samo delo? Ne, nego zato što kad ti padne na 2 metra od tebe, a ne gledaš u njega... Ajmo da je, ajmo da si vidio da je to. Pravo da, znači bukvalno pravo. 3-4-5. Ja ću se popnem gore, majke mi jo. Da. To. Eno ga na spratu gore. Gde je na spratu? Bio, sad ne znam, otišao. Evo ga, pravo od nas napolju. Pravo od nas napolju. Splankam ga, koga jebi. Vidim ga. Pa nije sam. Ja, meni na single fire uključen. Pa gde odu njega tamo? Bio si spreman, to je važno. Kako da ga? Na single fire uključen. E ljudi, je li igramo posle još jedno da vas čekam ili da idem na spam? Ja ću još... Molim, ko me puca, bre, to? Udavljaj. Dalaš ne ubiga, bre, to?
Ne mogu da varim da on mene ubio. Ja nemam ni municiju više, familija. Ma, super, već. Čekaj. On bio sam. Gde si? A on ti i dovršio. On mene ubio i dovršio dok si ga ti gledao da gore se spata. Ja sam zašao. E, gde si Petar? Što tako slabo čuješ Petra? Pro mukom mu glas što se drao na tebe zbog fejsa, sinoć. Ništa ga ne čuje, ništa. Pa nija. Tvoj ima kalaša što ga ubio. Uvaću što sam ga ljusio. O, meni crash ova igrica. Kluzi od 7 ljudi. Ako ja play kalem sljedeći play, mi pobeđujemo, kažem ti. To je neki znak. To je neki znak. Krašuo si, to je neki znak. Ali Nikola, tvoj getup. Što? Crvena majica i naočare. No, ti si sviđao. Vidi ga, Milane. Tactical as fuck. I'm in it to win it, brate. Ajde, brate, radio si. Ne mogu ulaziti. Krašuo ono igru, ulazi. Nooo. Meni. Jao, meni. Ko igra večeras, Houston? Ti predstavljaj. Kad igraju? Zato što igra na kuzi, to gledam pred spavanje. Oooo. Lang, Lironia. Playtime, Barasa. Jeste. Win rating, do jaja. Houston i OKC. Ima win rating, brate, ja da ne veš. To ljudi pobedi. Jebate život. Mnogo. Mnogo. Znači, mnogo. On je morao da je dobio više nego što je gubio skoro dva puta. U solo, brate. Šta taj lik radi, da li ima neki cheat ili kako nešto? Kao nešto mi snapovo sa hipfire-a. Ho, idem da se popnem pre svih jer su pederi. Prosto ti mi svi izranjavani smeci sve u svemu gospoda čoveci. Gdje ste sad, majmoni da mi smetate, a? Pa ne znate, ne možeš se popnuti. Ja ću dam, evo. Bez pošu. Evo ti duđe neko klona i što ti kjekuo moho. Pa ne znaju nic. Što ti duđe nijel to god? To je nego vremen. Evo sad ću da play calling. Da play calliš masno. Sad ću da play callim, ali masno, mnogo masno ima da play callim. Ok, sad mi ja ne čujem Petrovića. Znate kako mi brne čujete ste normalni igrali. Ne, ne pojačam mikrofon, možda da pojačam mikrofon nekako, Matiću. Možda. A gdje idemo ljudi? Sad čekamo kao što došao od kola. Ajde šotkoli. Evo, kasijen. Bro, izbrojam za taj šotkoli, stvarno. Amaze, brate. Ja sam očekivao sad kad kaže nešto. Ne, želite se pravimo da smo apaka. E da, trebali smo se pravimo da smo apaka. Vidimo da bijemo apaka. Da ne drkavamo kada. Da, da. Imate šljama jednog pada s vama? Ima, uuuu. Aiming for that vehicle spawn. Da ideš ti bre. Pa onda idemo sa Virtu. Ovaj lik ide isto do tebe. Dobre, ja idem na Hacijendu i padam na Hacijendu. I ja isto. Ali šljam ide ispred Matića, da znate. Znam, vidio sam ga. Ispred Petra i ja. On ide na Hacijendu ovak. Idi, ovaj na Hacijendu. Uzmi tu oružje nekoj kekvik, ja ću da te navodim, pošto sam pulovora nije. Koliko je taj momak ispred? Gazi ga, Nikola. Što bre, nikad nema kola, pa mi idio. Sad, ovaj kalaš da je uzup kola sad.
kad bi imao. Deva ili? Aha, evo ga. Da zgazi. Pao na jedan, ne vidim gde. O, Mark, počeo. Ne znam, ne vidim ga. Ne vidim ga ni ja. To znači sam ga najbolj sve. O, pa ti stižeš ispred njega ili? Ne znam gde je on. Nije, ne mogu ušli ispred mene spojati, slušati ja u logora. Ja mislim da on pao iza vas. Grabte pušku, ja od pozadi trčim i ću vam kažem ako bi vidim. On pao, jeste. Znači trčite tamo uglavno, on iza vas je, iza vas je. Stvarno? Aha. Uzijem oružje. Uzimaj, okreći se kao onom spaljašnoj šupi tamo. O, Winchester kao pičku, mati. Znači tamo je gde ono urušen krov, ono. Znaš? Ona betonska skoro zgrada, gde što je urušen krov. Ko je vrlo? Marko, znači ti je. Marko, znači ti je. 250. U tom pravcu, ja sam našao autoshop. Ja nisam sam mislim. Nemo ruži, na poljani tamo, ga vidite? Imaš šotku, imam. Imam šotku, imam. Čakite ga na kolja. Eno ga iza drveta, iza ovamo na poljani. Ja nemam ništa. Idem da ga lovim, nemo oružja. Ne prilazi, ja? Ajde nešto long range. Ajde, ajde. Da li ima oružje, reko ovde? Ne. Ok, actually tilted, brate. Ja ću idem da ga gazim, majke mi imam ovde pagi. Ok, ali ga i dalje vidiš. Je li ima oružje? Ne. Ne vidiš ga? Nije ima oružje, ali lovim ga. Ima oružje. Gde si? Ubre! Evo ga iza mene, iza mene! Dva drugara iza mene! Ja nema oružje, jasno da te, ja ništa nisam našao. Ja trčim ka Milano. Ja trčim da rađem nešto, bro. Aha, evo mu ga drugar ispred mene. Trčim u sliđa. Okupiraj mu pažnju, ovaj drugi nema oružje, samo ja nima. Da li ovo kad si jedna prasta? Bravo. Što hoću za Christmas. Koliko naša ima još jedan desi. Da, ovamo. Pobego, nije imao oružje. Da. All I want for Christmas is gun. Snap ovo te boga mi. Par put. Vi ste pobili, ja nisam ušao pušku još u GG. Jedan je pobegao u grad. Jer nije imao oružje. Ne vidim ga da trči. Nije mogao daleko da stigne familija. Dobro, lovili smo ga. Dobro, dobro, dođu Hasin. On je pobegao jer nima oružje. Vidite, ima nešto da vidim. Did have anybody? Kako u cijelu Hasijandu ne možeš nađeš pušku, šta ti mene pričaš? Brate... O? Petro? Pridruži nam se, Petro. Nemoš ti pomogni moliko si toliko dole. Morim. Ako se požljabiš. Gle, stvarno nema ništa nigde. Dođi u Hasijandu da nađeš pušku. Vjerojatno sam previdio ovde... ...bari ono, ali... Trebam jedan first aid. Nemam. Imam ja tri komada. Imam drinkove samo da dajem. Bilo prazno kad si jedan, prazno? Da. Imamo kolo u garaži, možda. Šta misliš prazno, brate? Ko da si ima bre first aid? Ako misliš prazno s lootom, da... Imam ne. A ti si daleko, Buraz. Kome treba extended bag? Nisi, tu si. Ovdje ima legitica. Extended mag, kome? Nekom? Imam. Milan? Mhm. Na spratu, level 2 vest na terasi. Imam to nego. Kod Milana. Kod Milana je sad. Imamo kolu u garažu, može se vazima. Daj taj first aid, Petro. Ođi kod mene. I treba se odno vazima. Odmah, a spor krug šta puštene. Pa dobro, ali da... Se nemao ništa, da uhvatimo tamo da se lutamo malo. Dođi Petro, da sam ispred. Imam scary car, ne znam što pričaš ti. Šalim se. Imate kolo ovde, gde sam Markovo, jedna. Video sam. A dvojica nas se povezemo u bagi. U stvari ja ću krenem ka tim kolima, da ih neko ne uzme. Imate UMP. Dođi pokupi mene.
Ne, ne, im, dvojica što stanu ovdje imaju kale. Pa da, za ja mi treba da tebe da pokupim, dobro. Da, a oni kuzmi to kalo, brate. Onda ti kreni sa mnom ko ulici, kad lutaš to. Ne. A oni će se vas. Samo mi daj sekundu. I prazna kasijanda nema više, pogledao sam cijelu. Samo ga bagi ovdje, ali... Rekao sam ali. Pa uzmi, uzmi. Uzmite i te, vas dvojica. Dolazim. Samo da niko nije uzeo. Onda na lagara stižemo. Jeste, tu je još bagi, niko nije daš ovdje. Možda projurimo kroz vodovima da nađem ja nešto. Ne idemo. U krug. Vlasti gde? Bagi na ulici. A ne, to si vidio. U krug idite pa će mi doći. Izaberite gde. Ajde, ja ću levu stranu. Ajde, ajde. Da bi bili brži. Tamo ga bagi ovdje, znate, još jedan. Šta ja pričam svo vreme, Milane? Aktualno. Didn't I just lay out a plan, Nikola, zar ne? Viš kad bi bio ovdje naš nešto korisno. Opet ovaj lag. Aman! Tačno ću opet umrem zbog laga, osjećam. Ja sam počešljio u moje strane nešto. Evo završam. Sa terase ću izaći. Naš sam kalaš. Rekao neki nešto za snajper, ne? Jem ja samo 8 puta skopu što ja nosim na karu. Ma ne, ja pričam višak, ne pričam. Ja vozim, a? Ne. Ajmo ono s Leone, zvode ovu skrc. No čekaj, čekaj. S čim ih ubio? A ne, on ih ubio rad nije. A kad bi ubio posladim, on je pali. Umro bi svi djerno. Oooo! Drž se, Petra. Što ne zabiđaš na 10 strana? Grat. Pa da volam kakve zna. Pa, roke. Ništa, idi, idi, da, idi. Pak je bio parkiran, moguće bi izašli da čekaju, da znate, jer idu pešac u drvo. Ma da. Zaobilazimo široki krug. Ovo vidiš koji je crveno, će te puka i dalje. A povećat će ti zaglaziš. Neki put tu se i van kruga. Uf, jabot, ulazi ovdje, Petro. Preživio smo. Sam put u skup, well don't fucking mind. Ko da si na snajper? Ja. A ti treba 8 put u skup? Može. Da će meni da je za uzvrat. Hvala ljubic. E, pa nisi me kurva. Eternal... Spotless. Friends, friends. Okej, da, da. Duži dam skup mi, pala. Da, neko 5-56 municiju mi da. Imam 30 metaka sam u skar. Ima skar, da znate, u tu hoći koristim u 5-56. To što sam ja pokupio. Koliko treba municija? Ja imam jedan klip, brad. Duži da vam dam, da vam podijelim. Ja nemam 5-56. Evo, tebi. 40. Šta je ovo? Kalaš. Kola bre? Kalaš. Kalaš. Evo, 40, ostavi tih 30 matiću. Kalaš se prevrnuo, bre. Kod
neki brat. Pa što ostao i dole, to sam morao si lazi po zepranju. Petro, ja ti dam uniču, ti nisi uzao, bravo, brat. Pa ponesi, ponesi to bilo ne gore. Hvala sam. Da ćemo gore, ajmo dole. Dobro, imamo vozili dalje. Kad smo već ovdje. Čekaj, sad ću ja da odem... Dođi dole i... Neka kao špokuje, ili imate vozili još? Imamo vozilo. Odlično. I treba mi jedan booster i za legititu, sva što je što. Ok, ja nemam ništa, samo municiju. Ja nemam ništa, imam samo municiju, brate, za kartu. Čekaj da mi da vrevojicu. Ja nemam ni medkite. Pa nemam jasno, mislim da odimo do grada kad već imamo vreme. Ma... Evo ti ovo. Evo ti ovo i evo ti ovo. To mi je treba. Kako ih drava mislim, imam... Ajde idemo. Dajte mi neki booster ako imate. Ja nemam ništa. Ni ja nemam ništa, da idemo. Gdje idemo Nikola? Čuj. A, nema kako lagija za buraz. Ajmo u šuma seri... šuma kurac moj. Ajmo ovde. Svi. Moju čekati da se ja nešto žljebim na daljinu, ja nemam ništa. Šta imaš? Ništa. Imam kalaš za možda dva klipa. I imam malo košatku i nemam nikakva. Ajde se trkamo da imamo ko će brže da stigne. Još sajt. Ako, na gazi ti imaš i tu. O, kalaše. Sao zdravic. Puca, će da pukne. Neće, neće. Moje gano. Kaka je ova bila? Hvala. Brzo pate, zna. Nijemo niko. Nijemo niko. Dobro. Gde ćemo? Sada se ne trkamo još. Nije ogled. Da. Ako će se trkamo, možem to. Sve što mi duši gumeš. Ajmo gdje levo da ima što ima. Bravo prošlo. Iskreno, ja nemam pojma da ćemo. Samo čekam da nas ambušuje, brate. Brate, gdje voziš? Round and around. Nemamo gori uzeti. Nemamo više odmah. Šta smo se parkirali ovdje tu kuru? Na ovim kućama nema nikog. Nikom se ne bio pored baze. Nikad je prosto iza. Bullet loop za kar. It's... I... Daj mi za kart. Daj mi tu za kart što imaš. Alaše! Šta? Daj mi tu za kart što imaš. Pa si prošao preko njega, ili me pratiš? Ja to ne skupljam, ja to kažem gdje sam vidio. Kalaš, brate, igra s ovo game. Došao šapuće mi na uvo, daj mi. Bullet loop za kart. Bullet loop za ka... Vrte, ovo je odvratna pozicija, light just čekao krug prvo. Ovo je vert tactical stock kod sebe. Vert mi treba, daj tamo. Ja sam očekivao ću da nađem nešto da dekautujem, ali ja... Jedva imam tri klipa za kalaš. But little did you... Nemo optiku. Tako. Daj malo zbred, daj mi taj vert. Mora nađeš malo sam.
Vertical Fargo. Za malo. Koga bre puca tu? Ovaj opet baca flaške. Da, ali tu samo čekam da ga dobacite da se poubijaju. To mora se desi, jel? Jebiga, brate, šta je, tu je? Kola, dolaze. Tu se spremni da razapne, teko što znaju da smo ovde. Znaju kurac. Znaju, videli su kola parkirana ispred, brate. Evo su, back end. Idu na brdo. Back end, back end. Pucamo. Ne. Ne znam ja ovo. To se puca, brate, pre malo. Pa što niko nije prije pucao, ja baš sad. Pa neko počne pucao za to. Pa kalaš. Ne municiju, tamo da je potrošio. Mi dok se složimo, već je pucao. Da idemo. Pa u krug, valjda. Peške? Pa ne znam kako ćemo. Možemo peške. Pa mi možemo. Ovi uzbrdo nas čakaju, idemo da se cepamo s njima. Ne, ne, idemo ovom. Idemo tamo pa da nas ce... A, oni spus... kola. Evo su kola. Gde su? Njihova kola, si bait, čao? Bait, bait. Znači izašli su negde. Ne mi u kola, aj uđemo njihova kola i odemo. Ne, ozbiljno, ozbiljno možemo tu uradimo. To je najpobjednija ideja. Imamo i naša kola, realno mislim. Ja bi upao i otišao, majkim. Ajde, idi pokupi kola samo. Njihova, a? Ajde, čekamo. Prate njihova. A, čuvaj ti mi legend. Mislim da se tišu mnogo ovako na... Ima, brate, dva snajpera ovdje, ako ne mogu ti se čuvati. Oni ih reportuju, to je to. U, ispušao sam jednu grupu, ne razum, da. Uvijem smo dva bugije, brate. Ajde, bre! Ovo je pointless, brate, šta je? Neće da idu uz brdo sam. Oni moraju idu uz brdo, brate. Zalud možda. Samo nam trebalo pređemo ovdje njih. Zostalo će da vidimo. A to će od reka drugih da se čeka to? Neće. Ijo lepac ti. E, sad pozdravio ne može stepić. I sad mi čekamo njih na vrhu brdu. Ćemo da se pričestimo. Ovdje ima El Tiganio. Sad mi može njih sačekamo. Thanos. Gdje? 250 na ovoj i šta je ono tamo. Vidio sam dvojicu. Mislim da su oni nas vidjeli, samo ne mogu razdovati. Gdje? 250 onaj kao problem sa onim takim ternom. Dobro. I jedno su oni od malo pre na 185 tamo. Uuu, oni kasno. Nekad ih se poždebio sa Tino. Četvorica i kola, brate. I ulazu kola sad svi. Jel ih vidiš, Petra? 185 brdo. Na vrhu brda. Trojica. I jedan kod drveta, četvrti. A mi ništa ne možemo tako izbiti. Mislim da su vidjeli... Znači, ispred nas, na ovom velikom kompom sa... Ne, brate. Da mi se uopno možda pogledaš gađi ga. Ne biti sad to. Familio! Koja štekara! Ništa, ja mogu da uzmem da pijem sok i da uživam sad. Ideš na fejs. Ideš na fejs. Vidi ovo majke. Upuca. Petro, uđe krug, brate, i veš sad to. Brat, brat. Nikola. Malo si 95. Kupi mi sleđa. Pa mrtvo si. A gde je Petro, ti će ti išao tamo? Ne može Face i PUBG u isto vreme. A ne može Face. Sleđa i to blizu, kako ja nam zadasti ljudi. Mnogo blizu. Bort, evo bi za nas bilo. No, ammo for the couch. Miši za tebe, brate. Evo ga. Bio jedan bre, brate. Jeste, pao na prvu. Osvetio sam te, Petru. Pa dobro. Nisi za bolje. Znači iznad nas, onda kod cisterne.
Ej, ima 5-8 puta skupi kart, idem da mu drnem to, ne, nije daleko ovo. Mnogo će te suši, mnogo će te suši krv. Mnogo će te suši, možda nećeš ni da stigneš da se vratiš, a i neko će ti sigurno otkinu glavu. Ja, mi smo još u krugu levo. Da, favoruje nas. Ja sam zalegao u ovaj bus ovde, jer je tako štekarsko mesto. I samo gledam levo, onda gore gde to, gde gledam. Tako govno od mesta, familija. Brate, cijel squad može da uđe i da ne znaju da smo ovde. Da li vidiš nešto, Milane? Ili ćeš da nam se pridružiš? Ja mislim da će da uđe oni ovde. Sa brda. Jedna shot, drugi shot. Nisu više tamo majmuni. Plašim se gore sa sisterna onih višljih danas neko da. Pa oni bi nas iza... I oni holdi poziciju. A ti su višli išli s leđa, što smo ih pucali. E, više tamo gore. Na 165, na 165 na kućice, tu su bili, ja ne znam da su sad. Ja to ne vidim, nemam ja range za to. A, upravo, ali tu su bili. Ne bijed izlazim ovo na ovaj put. Ma ne bi ne trebalo. Ali vidiš našto gore na onim cisternama na 255? Vozilo? Ovamo, kod Matića. Da, evo su, evo su. Spremi se. Jeba. Jedan unutra, jedan unutra. Puca na mene, silence. I na mene, i na mene. Gdje sam ja? Au, pičko materijal. Fami. Što sam ih zabi, bro? 8 puta scope, 4 puta scope. Ova ima 8 puta scope. Da, ima kartu, će da mu uzmem. Ja sam uzmem 4 puta. Malo to trag. Ok, fantastično. Ušla si... Ova me sam uzao plebicu zato što on ima munitor. Ima 8 puta scope i 4 puta scope. Ja sam uzao 4 puta. Imao i ovaj 8 puta scope. Šta sam ja uradio skalaš? Ok, pasite se, pasite se. Ima 2 8 puta scope ovaj lik. Da. Dobro, da, ne treba nam. Kakva je tada? Sam se pasio. Ima suprasor za arak, on je uzao ovaj suprasor. Ja nisam. Ja sam uzao suprasor. Uzmite ovde, evo ga ovde. Jel ima 1 ili 2? Ima i... Uzmi bi, ja imam već. O, možemo svi da budemo supresovani. Ovo je komp. Ljudi, posle dugog vremena imam swap modove na emicu. Ja imam skar. Imaš da se najprve uvijek? Lep, što upili. Smo se prigrli, okej. Čemo da idemo u krugi meni. Debre, 762 municije, evo ga. Imaš koliko hoćeš? Za kar. Imaš i ti kar isto, nemaš... Ne, ja sam imao kalaš, bacio sam ga. Oni nas nisu liznuli. Ja sam uzdrašio tam... Ja sam uzdrašio tam kola. A jesu? Jesu, čovječe... O, ja bilim malo. Ovaj me pogledao što ga Nikola downovao, ali nije mi ništa, nije ni pripucao na mene. Sakrio sam se iza kola. Ste pucali vi u kola, Rafal? Kako nismo? Ja sam raspalio. Lego sam bio na mišica. Ja sam lego, brate, na kalaš. Idealno sam plisovo šoci. Za ovaj close range ja sam izvadio to šok. I stavio sam 2 puta na plebicu. Ova kuća je u krugu. Četiri puta skupom gdje će jedan koć. Da li će donosimo 5 četiri puta skupom? Oćemo. Ovi gore, brate.
vidite nešto? Kuće, svi se poštekarili, vjerovatno. Je li to u krugu gde ste vi? Ja ne znam da li smo u krugu. Ja mislim da ste. I ja mislim, jesu. Da ste ovdje kod nane, kod nane jeste. Sad jeste. Kod nane jeste. Ovo čaše nije. Čašak neće biti. Ali je taj tu ugao gde si ti, Milane, hoće da bude. I sad ću ti kažem. Da, tačno. Oooo. Kaži mi da je na brdo gde su oni. Ne, nije, ali... Imamo kaver sa desne strane. Neko sigurno ima na brdu, brate. Ajmo vamo, ajmo vamo, dođemo. Ajde. Uđi kome. Šta je? Pa jebem li ga? Da li su ovo zgradi, jebate, šta mislite? Ajde bre, iskoči kroz prozor! Neće mi iskoči kroz prozor. Evo ga. Jebate, što za bo? Ja ne znam, sorry. Ako li nas neko vidi s ono ovdje gore? Ne bre, niko gore. 30. Ima krema, ljudi. Odma krema. Short, ćemo short. Short, sredi. Ako nas izropi, kojih je bebaš? Nisam ništa, viš da se gdje se rokaju. Znači, dva skvada se rokaju, očekujemo da... ostao jedan da nas ide. Pa jedan da se roka s nama. Svi su gore. Pa da. Čemo tu kuću što je u krugu? Da, da, prvo što je u krugu ovdje. Okej... to je val. No, sad nema nikoliko. Otvorene. Pucali bi na nas da... opala. To je gore, odmah gore ovdje. Da znate, može da uđe u kuću, a da se ne čuju otvorna vrata. Jer ima dole ono open garage. Molim, molim te, molim te, nemoj brdo. Pa dobro. Neće se pomerati ni od gore. Kad bi mogli u kuću da uđemo. Znači u kuću ono tamo, to je krugo. Jeli, kamo še? Ne znam šta ćemo i kako ćemo. Ja bi išao ovdje. 14, ovo je mnogo familija. Naj si zbago ovo što. Pa mislim, nismo u krugu. Tu su oni, odakle se i krugo. Ali nisu u ovoj kući, ja mislim što je krugo. Oni su gore. Ja bi uzao, ne znam. Jesu tu. Ili ja... Možemo direktno sleđe odavde. Da, ako idemo ispod brda. Da. Jel ćemo to ili ćemo... a tu je... ne, idemo okrug što stira. Imamo to što stira, Komilani. Nemo vreme, moramo odmah. Opala. Let's go, let's go, let's go. Skinuo s desne, pa jedi. Morali smo da se krećemo. Znači imamo taman vreme da izvedemo taj manevr. Evo te, s desne nema nikog. Znači taman vreme. Kom je god da idemo, sad idemo s leđa. Čekaj. Mogu se dovako. Polako, Aleše, polako. Nemoj da pućaš dok nismo tu da dajmo fire sam. Smokuj. Polako, polako, polako. Držu me za tako. Smokuj ispred nas. Evo ga čovjek pravo kod ovog, kod ovog pirana. U smoku jedan, još jedan dolazi. U 65 čovjek. U krugu smo, ne u daj se. Ne u daj se. Četrnest čovjeka, brate, ne je biš. Kako? Gde su se ljudi poštekali, bre. Dobro. Četiri puta bacimo na pod. Neću da sam cel kari, ljudi. Mada nažem.
Mogu pick skupem, brate. Nakon uzem dva puta skup na kartu. Levo su, levo su. Ti smo uva požinu. Da, ako ti kreti ova mrtvih i kada ih palim, ne možemo da se bijemo. Ne, ne, ovi desno ovde što gledamo, ve. U ovim koridorima ne možemo da se bijemo. Ali ljudi, mi moramo da prođemo ove koridore. Sad, dok se cepaju, sad krenite. Ne, ne, ne mogu, još sam mnogo živio. Opušteno je. Čakaj, dok se kreće. U kući su. Jebeš ti mene, ako oni nisu ovi kući. U kući su. Ajmo svi na jedan prozor, jedan drugi prozor, drugi. Ne, ne, ajmo... A gde ćemo? Bomba. Ja njim povlačim. A ne, to je hvala sam. Distractions. Moje krenemo. Ljudi! Da. Kuću, kuću, kuću! Dropno sam jedno. Ulećam. Dropno sam jedno, dropno sam jedno. Bravo, momci, kakav je bio SAS play. Šta se dešava sad? Iza mene je, Gibson. Tamo je ona soba povučena kod stepeništa, tamo je. Čakaj, Nikola, samo čakaj. Sam si na trojicu. To jest na dvojicu. Na dvojicu, na dvojicu. Idu. Ne znaju gde sam, ne znaju gde sam, ne znaš. Molim. Ne. Oni su protivnici. Evo ga da kod mene, natiču kod mene. Gde si od mene? Evo ga kod mene. Puca na mene. Puca na mene. Idi, sam je. Natiču, ti smo. Daj bre, brate, pravo sam da ga srčakam. Ja sam se zajabao, ja sam se zajabao. Jer čim ste mi rekli bravo momci, ja sam otišao da uhvatim poziciju da gledam stepenište. I kako sam prošao, ovaj mi sa vrata downovo. Reportovan si. I taj bre, vjerovatno sleđa. Samo se da čakam još. Nije, nije, lepo si krenuo, brate, on krenuo mene na samo sto. Lepo si krenuo, čovjek mi nema simku. Ja sam dobio jebanjih 80 poena. Za više nisi. Znači, stvarno igrice... Šta ti je, Petro, ja sam, brate, za 3 kila dobio, brate, 140 nešto. Ništa, ljudi, to je to, da je da spam. Ajde, pa ti se probuditi.